Što se tiče izdaje... Što da, se tiče izdaje... Da, i odjednite više od porodice Šparavola, skinite nam se s kurca, ja ni jednu lošu riječ o moje majici i ocu nikad nisam rekla. Nikada. I neću nikada... I neću nikada reći to. Apsolutno... Apsolutno su... Ne, ne. Apsolutno su moji roditelji za mene bili i posvećeni se. Dobro je moja, bit će tema gdje ćemo će stati. Ajma, tali se više. Moji roditelji su bili uz moju baku. Moji roditelji su bili tad uz moju baku iz Ujaka kad im nije bilo dobro, tako da su moji roditelji tekako požutrovani u svemu i o meni, tako da sam pričala o Ujaku, apsolutno nema veze sa mojom porodicom, sa mojom mamom i sa mojom tatom. Tako da to je to. Skinite se za porodicu Šparavalo, ostavite nas na miru, skinite nas iz kurca, odjebite. Može samo da nam popušite kurac, hvala. Što Bojana se kaže da ćemo ostaviti do porodice. Tako je, tako i treba, da sam pušala kurcem. Što se tiče izdeje, ja se neću kao Mića baviti Isusom Hristom i tim stvarima. Ja ću malo da se pozabavim Cezarom i njegovom najpoznatijom, jednom od najpoznatijih izreka koje je rekao, zar i ti sine Brute? Što se tiče te izjave i te kako je vezana za porodične odnose, gdje mi se sere od vas i jebala bi vam mamu svaki dan zbog toga što svaki dan vređate porodice jedni drugima i onda ustanete i najlakše navodite Anđelu zbog njene porodice koje ona izdala. Pa jebe vam mamu pičku, onu smrdljivu, gdje nemate muda, kažete jedni drugima šta mislite, ti čuti pušaču kurca i šaptaču Mićin, ti čuti šaptaču Mićin, odmah se pronađu ovi, odmah se pronađu ovi što trebaju, to volim da čujem. Tako da izdajice pušači kurca i šaptači tišinčuga, da vas ne čujem. Tako da, nemojte birati uvijek najslabiju kariku, nego budite mudo i recite jedni drugima, imajte stavi karakter i recite ono što mislite, jebem vas susta. Svaki dan ću da psujem, svaki dan ću da vas vređam, jer ste klošari, ološi, najgori ološi ovdje, svaki dan ću da vas psujem. Ko se pronašao, boli me kurac. Tako da, što se tiče izdaje... I izdajnika ovdje, po mom ličnom nahođenju i lično samom odnosu, ne u odnosu sa vama, boli me kurac, svi ste svakog ovdje izdaj, svaki dan se prodajete za sitno, tako da ja ću sa mnom u odnosu da navodim, prvo će da bude Miljana Kulić, koja je meni tekako ovdje prodala za sitno, prodala me zbog Zole, odnosno sa njim prodala me zbog moje izjave gdje sam svoj stav negdje iznala da bebice je zajedan u djeličku. Tako da nakon svega što sam učinila za nju ovdje itekako iskreno s njom u odnosu prodala me za sitno. To je prva izdaja. Druga izdaja će da bude ovaj monstrum, ova mala nakaza sklopljena i raskopljena koju ću svaki dan da vređam. 7 dana ćete zlostajati u pubu. Mala lepotice moja. Baš si mi slatka danas. Jedina si osoba koju ću jebati ovdje materi sve po spisku. Sve ću da ti vređam 8 dece. Doveću te do ludila, doveću te toga da udaraš glavom u zid. Jedino ako mi staviš prstić. Doveću te toga da udaraš glavom u zid. Jer si najodvratnija osoba, sad ću vam reći zašto. Jedino prstić ako mi staviš pa da budem na ludilima. Ovo je osoba koja... Stani, alo. A htjela si, ali sam te odbila. Prvo i osnovno. Nisam lez. Ovo je osoba koja je prva počela me i da vređa. Stani, pusti me da završi pa onda boviš toga. Samo da ti kažem jednu rečenicu. Ja sam se sa svojom mamom zbog istog tog Zole sukobljavala. Ja sam jednostavno želila, slušala svoje srce i mislila da sam najpametnija. I ja sam te izdala i pisa. Ali sam te ja posavjetovala, isto ako Miljana, da ne bacaš te stvari Zoli. Ti si se me i zakljala u Žejka i zbog toga sam rekao što sam ovdje rekao da ležiš ovdje ne bi ti pomogla. Zbog tih stvari koje radite, zbog toga što gazite protiv, idite protiv svih i svega. Lela se i ona da neće biti s Anđelom. Ne, ja se nikad nisam pravila. Bojana, rekla sam neću prva, nisam obratila pažnju, neću prva. Kad je on bacio moje stvari, onda sam zato mi... Ne, zaklala sam Žeka da to ne šeti, ja sam zamola da to ne radi zbog tebe i zbog tvog deteta. E tako, onda ovako. Kao što ne znate, ovaj monstrum ovde je prvi meni vređao sve živo i mrtvo. Stani bre, Anđela, mogu da kažem jebo. Ne bih bila za mene Miljana koje, izvini. Nema da je daješ što znači. Ajde, izvini. Izvini što ti nisam dala da me pročačkaš. Prva je koja je meni vređala i žive i mrtve. Prva je koja je uzimala moju porodicu u usta.
Prva je koja je skočila tu fizički na debati kad smo bili na mene, gdje sam ja pokušala da zadržim da me ne bi ogrebala, izgrebala mi ruke. Prva je koja je, dok sam ja bila ovdje u pušioni, sa Urošem pričala o pušačima kurca. Alo! Ajde, molim te! La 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 la! Sa Urošem sam pričala, hađu, ajde, dolazim, o pušačima kurca u Elidi, gdje je ona sa leđa, s leđa mi se pronašla. Kada ću ženi kao i sad. Aj samo slađu, pusti me da pričam pa onda. Prekinite više, ste retardirani kurac. Ja ću pričam do predsvesta, boli me kurac. E, onda je... Naša se... Da ti je sve uradila ona mala. Pronašla se izazvana time, ne znam čime. Time što smo mi pričali pušačima kurca i rekla je kako je moj otac ostao bez glave, kako ću ja ostati bez glave, ničim izazvana, ponavljam. Tako da taj klip sigurno je već tamo gdje treba, kod advokata, gdje ću ja ostati bez glave i kako, i kako ova glava mnogo priča. Ova glava će mnogo još da priča ovdje. Ona je htjela da me jebao, da joj nisam dala. Ne, pa ne bih te jebala za 10 života. Nisam lesbejka, izvini Bona. Tako da, unosi se u pacu. Nisam lesbejka. Unosi se u pacu. Nisi moj tip. Došla si prva da provokaš. Nema šanse kod mene. Ja ne volim prljavuše. Kaj smo Anđela i ja jeli? Kaj smo Anđela i ja jeli? Na vatina su. Na vatina. Vređaš njene roditelje. To si došla. Ona je samo vredila svoje roditelje. Ona si počela da mačiš rukama levo, desno, prema nama. Vredila svoje roditelje. Vašu dedu. Gdje si mi stavio kapu? Prvi put sam te pustila. Jasno kao dan. Sama je svoju porodicu popišala, pljunula, zgazila. Ne ja, sama je odgovorna za sve što se dešava njenoj porodici. Što je podložio komentarisanju? Ja sam sjevila vam na sedam. Ona nije pljuvala na svojoj porodici. Ja ne bi ne pojela na sjeva. Sa osjećaj sa njenom porodicom. Ja sam te pustila, da vidim kako ćeš se ponašaš. A ja tebe nisam pustila, neću. Usrali su reality. A ovo, što je njena porodica ugrožena, to je suvišno. I tebe. Nemaš 4,5 sata ni jednu konstruktivnu raspravu. Ti si ugrozila svoju porodicu, ne ja. Degenerica komisija. Prošle godine čutam. Koji je 7 godina proveo u prosicama? Ja prošla godine, ja pošla da bude lagodna, što se meni tiče, ja sam podronski mišer i ovako da. Kako je žano. Monstrum broj 1 elite. Ja moram da navedem Uroša Stanića. Ja moram da navedem Uroša Stanića. Gdje si se ti bio?
Neću da sad pričam o našem odobljenom odobljenom. Mi su nisi ranirek. Čekaj, Ivane, molim. Svi ste upoznati s našim odnosom od početka, tako da neću puno se ponavljam i te kako me opet izdajno, kako me hil puta prodao, iako sam ušao u konflikt sa Munjom zbog njega, opet me provocirao, opet mi je opet... Digni se, vidim kosu. I ovo znam koji put, tako da... Kosu, pokrenje se. A ima je crski bor, ona dobaci jednu lapu. Jeba ću se, usta! Manja, veća! Svaki dan od kojeg su gleda vojnici, svaki dan, jeste štedi da izdate sve i svakoga, zaraz, svega i svačega. Jebeo sluta bolestnici, hvala lepo. Podrug podrška. Slađo, mogu da prozovem, brate? Znači, izgubit ću glas danas. Marija, koje? Bora Terzić. Kaki ste vi degenerici? 70% degenerika ovdje. Napušite mi se kurca. Ne svi, nego 70% ove što sam rekao. Ja ne. E, tako. Ovi što misle u lajvu da pričaju po pola sata, popušite mi kurac, prva ti. Prva ti, sad ovdje ideš kao, ajmo spavati. E, sad nećeš da spavati. E, sad ću da ide malo da ja pričam. Evo ovako. Ja sam prvo čovjek i neću da zadržavam, ali ti si jedna klošarka. A ima vas više. A što meni? A, prva osoba, Slađa Poršelina, zbog Maje, okrenula su joj leđa zbog prvog kadra. Zbog kadra, klošarko. Druga osoba je Anita zbog Matore. Neću, brati, ljudi su... Šta te boli kurac, šta kaže, koji, nek si izdajnik, šta te briga? Co ti je, bre, ko tebi drma kaže? Njoj kažem. Ona mene grbi. Jesi izdala nekog, nek si, boli te kurac. Najgoriji vođa koji je do sad vodio u ovoj 5 mjeseci, sastanak je lakrdija, svi pričaju, treba vođu da kaznite zbog ovoga, zbog ometanja emisije, ne zna da smiri ovu masu ovdje. Ne zna da smirim debila i divljaki. Treća osoba je... Koja nemoć, Bore Terzića, u posljednjoj stotinki... Majmunu facu vrati. Ma vidi. Vrati majmunu facu. Ma vidi, Božo. I grbu na leđa. Vrati kitu Urošu, Božo. I treća osoba je... Vrati Jovana čast Cvijanović i poštenje tamo gdje si ostavio. I odnosu sa Nemanjom i Nemanja u odnosu sa njom. Hvala lijepa. Evo ja čutim. Ko je šosto? Vivijen. Vivijen. Ajde, pričaj! Evo ovako... Čekaj da vidimo ko će. Šta treba zimati? Pa evo ovako, prva osoba neka bude Milena u odnosu na svoje pudlice, izdala ih je u odnosu sa Tamarom TikTok. Nema više, znači, gori, nema više stranice pudlice. Prva osoba, ja Milena, izdala je svoje pudlice. Pudlice nisam ja advokat, ja sam obezbeđenje. Nema više. Dobro. Druga osoba, ajde, neka bude lepi Mića. Nije me zvao na ovaj kurs da menjam baterije. I treća osoba, neka bude... A ti si sad ugašena, Vivijen. Ti si izdala svoje pete, nisi ih oturpijala. Neka bude... Neka bude... To ti kažem. Evo, brat se Bara Marinković, još mi nisu usvojili. Sti pričala? Jovana Cvijanović. Evo je pevačica. Aj na sto, Jovana. Neću na sto, nisam. Neću na sto, slušam vas i ne verujem koliko se folirate. Svi ste svakog izdali. Izdali ste svi prijatelja i devojke i momke i žene i ljubavnice. Svako je svakog izdao. Bravo, Siki. I ti. Nemoj da diraš, Šaun je zauzet, Jovana. Nema veze što je zauzet. Nije ti Miona tamo. Može biti oduzet. Miona će ti oko izvaditi. Šalim se, navešću Milicu, Terzu i Nemanju. Da vas ne sekiram previše, mrzi me. Je li to to?
Marinković Ivan. Evo ja imam pet osoba. Ja ću kratko, ali imam pet osoba. Prva osoba je Anita koja je izdala ovaj porodičnu manufakturu Blanco patika za Balenciaga, a potom i za drveni Louis Vuitton. To je prva osoba. Druga osoba je Slađa Lazić. Moram da dodam samo. Oba znam. Važi. Slađa Lazić koja je izdala puteve Užice i prešla u NIS Jugopetrol. Ivan je izdao alimentaciju. Treća osoba je Aleksa ili izdao Srbiju i prodao se za papire ove bugarske. Da, jesu te. Četvrta osoba je Sneža, zato što je izdala da je ukrala magare prošle godine s Ivanom Dragićem i da su svašta radili sa tim magaretom. To je četvrta. I naravno peta je Miljana Kulić. Gde je Miljana? Miljana Kulić, pet osoba, zašto je mene izdala da sam kupio Željku kineske igračke i da sam prelepio džambo one kese da sam dobila. Eto, to je pet osoba. Jelena Ilić Marinković. Ne prezivaš se Jelena Ilić Marinković? Izvini, Seljanko, brate. Ovo je stvarno blam. Ovo danas, ovo što sam slušala, svaka čast izuzecima, svakako, ali čekat ćemo večernju emisiju pa ćemo lepo razgovarati sa voditeljima. Mister Proper koji je zaboravio rukavice ove žute u kupatilu za ribanje, neka ih pokupi Mister Proper. Donesite šibice. Ja se izvinjam za ove Versace Helenke što se furaju već par dana ovde. Od juče. Dobro, malo ima problem sa kapcima, ne vidi dobro, to je od botoksa, ali loše. Ja nemam botoks, glupačo. Da, kao treću, samo polako, dobila sam reč. Ona ima Versace Helenke. Vođo, molim vas, dali ste reč, morate da čutite. Izbori se za reč. Ja čutim po čitav dan. Ljudi, nemojte da se nervirate, ko je ušao u salon? Ko šta ima, ko šta nosi, opustite se, samo pokupite svoje ove žute rukavice za čišćenje toaleta koje nosite čitav dan na rukama. Ako su vam se opreznojile. I nemojte među sobom da šetate ovu garderobu. Jedna nosi pa se oznoji, pa druga, pa treća, pa peta. Molim vas, ne bude mi dobro od toga. Nosite šta je. Šibicarka je topijala noge u krevetu šibicaru. Što se ova prepoznala? A drugom rukom jede. Mister Proper! Druže mu pete u krevetu gde spavaju. A ima i... Skridala to. Skridala to. Rade pedikir koji dobro kuće u krevetu gde spavaju. To se radi na peškiru, glupačo, kao što sam ja radila. Jer samo kera da uzmu da šiše u krevetu. A pijana žana dođe sa žurke i čipkastim rukavicama ždere tortu u frižideru, nabije svoju plastičnu guzicu i jede zajedno sa rukavicama. Ćuti, molim te, čistunice, videli smo te. A zajedno sa Mister Proper rukavicama sa kojima ulaziš u toalet, ceo dan kako pereš... Ona je ljubomorna jer se ja ne recikliram, moji ostaci ostaju. Ne nerviraj se, Žana, ući ćeš u salon da radiš nokte, ali sama sebi. Naravno, kako ne? Dalje, ne nerviraj se, Žana, podršku iz podruma. Ustrpije noge. Ali sada nije reč, nisi dobio reč. A imaju pore šibicarka, bacila šibicaru i onda šibicar ide... E, šibicar, ti je bajata fore, moraš da smisliš nešto novo. Mogu ja sada? Izvolite, Bena. Broj 3 izdajica je osoba koja je izdajala LGBT populaciju i ušla ovde kao lažna lezbijka. I tako se predstavila. Hoću ja glasove naroda! I sada je već koji put u realitiju na konto izdaje LGBT populacije gde se predstavljala da je deo toga, a više nije. Mister Proper Žana. Vrati Mister Proper u rukavice. Versace je to. Ovo je Nike. Juče bio Versace. Ali kradete i Nike po kući, tako da vam Versace vam ne treba uopšte. Vama je i Nike high class moda. Vama, većini. Da. Pošto kradete najčarape, a pričate o Versaceu. Juče je nestala što mi Slađa rekla kako je nazvala stišćena šunka u kući. Ko je bio jedini optuženi i u javnom... Stišćena.
Tako je, ovo je doteralo cara do duvana. Tvoja drugarica je nazvala Stišćena. Pa malo ovaj... Ne znam. Ali možemo da sprdamo budalu do sutra, realno. Iako ja navodim. Ovdje su jedino šibicari bili optuženi u spoljnom svetu za krađu. Sva sreća pa smo došli, pa Radmila priča više nego inače. Od kad smo došli, Radmila ima reči više nego inače. A ova da nema Radmilu, kako je naziv u realitiju, ne bi imala skrim za stavu. Radmila, zašto si se iznervirala, vrati rukavice. Baš izgledam kao da sam se potresla. Mister Properu, molim te, i u delu. Baš izgledam kao da sam se potresla. Pa dobro, neka priča ona, ja dok ne navedem tri, ne mogu da završim. A da, inspektor Pavlović. Podrška iz podruma, ali ta se zvala, ja mislim, Radmila. Tri potura za vas, ajde. Pošto je malo pre dobacila o podrumu, ja se sjetim da je bila samo podrška u podrumu i da je čovek kojemu je došao u podršku nije prepoznao. Pore. Ona baci laž, a on zavrti i onda ide po kući, kao znaš, i prosim po šoplju priču. E, koga sam navela? Navela sam Mister Propera. Da, moram sada malo ozbiljnije. Mister Propera, Peru Dekliča i... Mister Proper, tišina, ti si broj tri. Darijan, moram... Ovo je najozbiljnije. Mićo, molim te, završi drugu preko veze zube da uradiš. Molim te mi. Mister Proper, molim vas da navedem ostatak. Izvolite ga na. E, hvala vam. Ne razumem taj jezik, to tebi daju na. Pa to, tako, ja to malo častim, da. To na, to ja ne razumem. Sve si upravo. Naš Darijan iz odabranih, moram da primetim, iako mi je bio simpatičan, preterao je zaista u svemu. Čovek bukvalno je počeo da sanja Snežu Jovičić, osobu sa kojom je bio do skoro. Darijane, niko ti nije kriv za tvoj izbor. Bukvalno te slušam, počela sam da sanjam tvoje bljuvotine seksualnih konotacija o Sneži. Sneža jeste odvratna i jeste osoba najgora moguća koju ste sreli u životu. Mislim, ima ali ono. Među gorima. Snežu, zato oni Darijana podržavaju, razumeš? Sačekaj. Kapiraš? Mister Proper, tišina, moram da navedem tri osoba, a ti se ubačaš. Ajde, ajde, izvolite ga na. Darijane, preterao si, preterao si. Slušam non stop i zaista mi se zgadilo. Niko ti nije kriv što si bio sa Snežom, niko te nije na silu terao. Da li si ti lažni muž, ja ne znam, ali znajući nju od ranije, nikada u životu nije imala muškarca, ti si jedini, zato mislim da si lažan, ali to pljuvanje, te bljuvotine o njoj sa kojom si bio do skora su odvratne, ja ne mogu da ih slušam, ne može više niko, svi komentarišu, iako si nam simpatičan, volimo se, šalimo sa tobom, jednostavno meni se to uopšte više ne dopada. Hvala ti puno, sve si u pravu. Prihvatit ću kritiku, hvala ti puno. Ne dopada mi se. Bio sam zavraćan. Ja nisam bila u vezi sa njom, ali ti jesi. I broj jedan, naravno, izdajica, osoba koja za sitne materijalne dobiti izdaje sve redom. Ovo izdaja, mene nije izdao, mene zabole za njega, realno nije mi niko i ništa u životu. Nije ni Ivan ubio, ali je izdao neke budalaštine, sam je sebe ofirao, izblamirao se i za tu sitnu materijalnu dobit, ja mislim, preživeo ovde dosta i doživljavaće i dalje. Ne linč od učesnika, ali jako realne komentare koje je jedva podneo prethodne dve sedmice kada je bio vođa, pokazao je i na tom zadatku da je nedorastao i da jednostavno na njegovu žalost ili sreću je uspeo ove godine da se ugura tamo gde je želeo. Bože, Džovi! Ja sam bio naviknut. Mister Profe! Hvala, Marija, što si mi dala reč. Zvezda idu na kraju.